Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, a danas spremamo krastavčiće. Krastavčiće za zimu. Kako ukiseliti krastavčiće bez konzervansa, sa jabukovim sirćetom, koje mere treba staviti, sam postupak pogledajte na kanalu Bakine kuhinje. Družite se danas sa bakom i djekom i našom blic ženom. A zašto, kako, morate pogledati video i naučiti još jedan lep recept. Dobrodošli, dragi moji. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Dobar dan, pozdrav sa kanala Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas ćemo ići sa zimnicom. Obnovit ćemo jedan recept, a to je krastavčići u malo drugačijem sastavu, znači nije isto baš kao što sam prikazala prošli put, što ne znači da onaj prethodni nije bio dobar. Fantastičan i jedan i drugi, probajte, molim vas, samo pratite dobro šta ja radim i kako radim. Vi mladi koji prvi put stavljate krastavčiće, a želite da stavite te krastavčiće, znači bez konzervansa i bez vinobrana. Znači, pratite me dobro, gledajte kako baka i deka ovo rade. Mi radimo to godinama, znači godinama. Koliko smo, 40, 50 godina, eto. 50 godina, ja, 50 godina. Da, uskoro će biti 50 godina kad proleteš te godine. Znači, radit ćemo kiseljenje krastavaca u tegli, normalno, i da vidimo šta će nam sve to biti potrebno. Pre nego što bilo šta kažem o tome, želim samo da vam kažem da ćemo se danas družiti sa blic ženom, meni omiljeno. Zaista volim taj list, fantastičan je. Zašto sad baš ovaj dan i ovoga puta, ostanite do kraja, pogledajte ovaj bakni recept, družite se sa mnom i sa blicom i zaista ćete biti zadovoljni i saznati još nešto veoma, veoma važno. Da vidimo šta nam je sve potrebno, ne vidim mi padne s duša, kako je lepa. Biće nam potrebno oko 3 kg krastavčića. Eto, ja sam te veličine uzela. Zatim, treba nam slavčice, u svakunu stavit ću po jednu do dve kašike. Zatim, malo lorovog lista. Soli, litar sirćeta, na litar sirćeta stavit ću 4 litra vode i od 75 do 100 grama soli. I tu je to, eto, može korijandira malo da se stavi ukoliko imate i ukoliko volite. Znači, biber u zrnu i to može da se stavi, stavit ću, mislim da ga negde imam. I napravit ćemo to lepo jednu zimnicu da imamo zimu samo da krcka. Sad ćemo i deka to da uradimo, družite se, molim vas, i pratite me. Pratite, mojte pogledati samo početak i kraja, ona sredina. Ona sredina, nema je nikde. I poslije mi kasnije, ja obako, meni se ukiselilo, ja obako, meni provrelo, ja obako. Znači, morate tačno pratiti recept, morate imati nove zatvarače za ovakvu vrstu pasterizacije. Idemo, dragi moji, keceljice oko struka. Družite se danas sa vašom bajkom i sa našom blic ženom. Krećemo! I ovako. Litar sirćeta na 4 litra vode. To je to. Četiri prema jedan. Tri prema jedan bi trebalo da bude. Kad idete sa vinobranom, konzervansom i tim, a ovo ostalo. E, ovo je taman, taman fino. Sad ćemo dodati so. Dodat ćemo so, uzmemo vagicu.
Dodat ćemo 100 grama soli. Ja ću malo, malo manje. Znači tu negdje 80 grama sam ja dodala. Da. Da. To je to. I tu možete sad dodati i kašiku dve šećera ukoliko želite. Ja ću dodati jednu kašiku. Šta ćemo dalje? Dodat ćemo, ostavit ćemo malo bibera u zrnu. To je to. I sve smo stavili. Lovorov list, to ćemo isto naknadno. Ovo ćemo staviti isto naknadno. Znači, važno je da smo zakiselili presušač koji ćemo sad krastavčići. Jaj deka. I sad ćemo dopuniti već evo, slačica. Po jednu kašiku. E sad može neko zrno bibera, ne mnogo biber, da ne bi pocrnilo. Tako. I sad ćemo to naliti. Znači, nalećemo onom našem pečušću koliko smo izmirili. I koliko smo rekli. Dobro izmiješajte da vam se to fino izjednači. Kažem, ukoliko volite kiselije, vi slobodno stavite 3:1. Kako miriše ovo lepo jabukovo sirće. Dobro napunite tegle, zato što će one da upiju. Imamo još jednu malecku. Tako, znači dobro mora da se zatvori. Vidi da li je taj. Jeste vidio ovaj sad još jednom proveri. Dobro zategni. To je to. E, znači to je to. E, tegle su spremne za pasterizaciju. Evo mene, evo naši teglica. Spakovanih malo. Dunja jesenjih, normalno. Eto, znak jeseni. E, a sad finiš. Na početku smo pomenuli Blic žene. U posljednjem izdanju Blic žene koji je izašao, obavezno da kupite, sad ću da vam kažem zašto. Zašto samo da je pronađem, da vidimo samo gdje je, gdje se kriješ dušo. Aha, evo ga. Pogledajte. Pogledajte šta su izdali. Izdali su divne nalepnice, fantastične, za vaše tegle sa zimnicom. Pogledajte. E sad, što je najbitnije, u svakom ovom piše po bakinom receptu.
Aha, znači kupite obavezno, ako ste ljubitelji bakinih recepata, kupite zadnje izdanje Blic žene i unutra ćete naći nalepnice za vašu zimicu, za vaše teglice, gde vam piše sve po bakinom receptu, znači na etiketa po bakinom receptu. E, pošto smo mi radili pored krastavčića, radili smo ajvar, radili smo džem od šljiva sa čokoladom, sećate se, nadam se da ste napravili. Sad ćemo zalepiti u etiketicu na ove teglice. Na krastavčiće nećemo da lepimo sad, već kad se izvrši pasterizacija, nećemo stavljati sad direktno u rednu sa nalepnicama. Bojim se da mi se nešto ne poremeti, zaista su preslatke. I ovdje kaže, evo, ajvar, po bakinom receptu pravila, pa možete tu da stavite datum. Znači, datum koje godine, na primjer, ste spremali. Situacija dođe da kad odete u ostavu, u police gde ste stavili vašu zimnicu, pa vam ostane neka zimnica od prošle, pa čak i od pretprošle godine. I onda gledate, pa kad sam ovo beše pravila, da li je beše ovo prošle ili pretprošle? Šta je beše ovo? Nema više problema, što kaže Zoran Radmilović. Divan je bio glumac, sećate se. E, znači napišite fino šta je godina i zalepite. Sve će to pronaći, znači u zadnjem listu Blica. Meni omiljeno. Ja ga zaista volim, to je fantastičan list za žene. Sigurna sam da i vi ga kupujete, ali baka redovno. Idemo sad zalepiti etikete. Rekli smo, zalepit ćemo na džem i na ajvar. Ove godine nisam mnogo pravila zimnice zbog toga što sam prethodnih godina pravila. I ima, ostalo je. Ali svi vi koji želite da napravite nešto, neku zimnicu po bakinom receptu, samo kucate bakina kuhinja, crtica, na primjer ajvar ili džem od šljiva ili krastavčići ili paprika razne vrste, sa medom i bez meda i belolučena i pečena i sve vrste, zaista. E, da ne duljimo, znači sad ćemo lepo ovo iseći. Zimnica, ajvar, pravila. E, domaći ajvar. Evo ga. I zapišite, odnosno zalepite po bakinu recetu, ajvar. Samo da ja to ne bi sad ništa naopako. Sad ćemo zalepiti zimnica, da vidimo šta, po koji možemo sad zalepiti domaća zimnica. Evo, možemo tu domaća zimnica. Znači, nalepnice je fantastične i ne morate da razmišljate šta je i kako je. Kupite Blic i imat ćete. Imate nalepnice po bakinom receptu. Fantastično. E, to bi bilo to. Nadam se da ste recept razumeli, da se čujemo sutra opet u 7 sati sa nekim novim receptom. Baka i deka vas pozdravljaju sa kanala, prijavite se, družite se, pišite jedan drugome, sklapajte prijateljstva i ostavite po neke komentare će vaše majke. Da vidim šta mislite. Da li ste pravili ovakve krastavčiće? Nadam se da sam bila jasna. Krastavčići sad idu u hladnu rednu, molim vas, u hladnu rednu. Znači, spakovali smo, stavili smo sve sastojke, nalili smo, dobro smo zatvorili. Poklopčići moraju biti novi,
dobro smo zatvorili normalno terke, se sigurno oprali, krasač će se dobro oprali, a stavljate u rednu, uključujete rednu na 90 minuta, na 90 stepeni, možete i na 95. Ja, kum je neko mi je rekao da bilo je na 100 stepeni, ono samo kljucka vri i ništa ne fali. Pa normalno, neće tegle pukuti zato što one se postepeno greju. Hvala vam za današnje druženje. Nadam se da se čujemo i sutra ujutru. Ljubila se, vaša bajka.